Ja odezgor. Gdje vam je mama rekao? Ne znam, Boga mi reci. Čuvaj je, samo razbit će se na ove čoškove. Daj mi ti taj telefon. Nema, neću to. Ma gdje da to ja plusnem jednom poguzit? Ne smiješ ono uzimati. Evo tebi. Ne Evo Bobe, na, vidi. A dobro, naučili ste u početku je davali i sad ono da. Ne, znaš šta, znam ja kad dođe. Neće, hajde Vidi kako Aldina sluša, gledaj. Gledaj Aldine. Aldina Bobu. Gledaj Samo se. će na Milica. Evo Vidi što Aldina sluša. Mama tako stavila Bobu. Igaj se ti. Gdje su ona dvojca? Neće, dobro, nemoj da mi plačeš da te ne opičim šamarčinu, čuti više. A vi što ja slušam, koga? Evo ti Boba, da, hajde. Tu ti je struja, pa kad te pecna, Mina Deda Mrak će odmah da dođe. Idi klanjaj se dedu. Pa spali pekate. Ajde, klanjaj se dedu. Ma nisu oni pucali. Ma nisu. Jest ovdje je neko jedno. Možda je jedno. Jest gore neko pucao, ali ovdje se... Nisu ni Draginović kuda. A jest. Klanjaj se dedu, hajde. Aj, šuti nek meze, da ti mama skine ovaj pampers, hoće? A vi što je Aldina sluša? Eno, sluša Aldina, vidi, mama je nije ni obukla, samo onako ležali smo. Čekaj. Hodi vama Aldina. Hodi, sad će s nanom klanja, ti će i nana klanja. A ja. Evo djeda klanja i... Puno sluša. A vi što sestra sluša? Pogledaj što sestra sluša. Gledaj što sluša. Gledaj kako sluša. Gledaj kako sestra sluša. Što da biraš ništa tu. Hodi sestra, hodi vamo sestra. Hodi vamo Da bacimo u kantu. Hodi vamo sestra, hodi. Hodi vamo sestra, hodi. Evo sestra sluša. Ne smije se to pao, to kaka. Što sestra sluša? Sad će Faris doći.